Sve je više sela u Srbiji koja postaju turističke destinacije. Mnogima je zato teško da odaberu gde da provedu odmor. Zato smo mi tu da vam pomognemo. Emisija Lepše od Pariza otkriće vam koja seoska domaćinstva da posetite ako želite da iskusite pravi život srpskog seljaka. Opustite se u prirodi i uživate u dobroj hrani. Prikazat ćemo vam i gde možete da odete ako vas zanima aktivan odmor, a gde ako želite više da saznate o bogatoj istoriji i kulturi Srbije. Dobrodošli u emisiju Lepše od Pariza. Stara planina prostire se duž srpsko-bugarske granice u dužini od oko 100 kilometara. Najviši vrh Stare planine, takozvani krov Srbije, je Midžor s nadmorskom visinom od 2169 metara. Iz godine u godinu ona postaje jedan od najvećih i najznačajnijih skijaških centara u Srbiji. Više od 13 kilometara odlično urađenih staza, različitih težina, pripremljene su za skijaše svih kategorija. Ove činjenice dovele su do, s početka stidljiv, a ubrzo munjevit razvoj seoskog turizma u okolnim selima. Danas vas vodimo u domaćinstvo porodice Ćirić, Brvna Ruždrelo, koja se nalazi u selu Balta Berilovac. Do Brvna Ruždrelo stigli smo iz Beograda, autoputem preko Niša. Tu se isključili na izlaz Niš-Istok za Svrljig, pa u Svrljigu skrenuli desno kod putokaza za mesto Kalna. U Kalni je potrebno pratiti putokaz za Babin Zub i Staru planinu. Pošto skrenete, posle 9 km, na izlasku iz mesta Balta Berilovac, stići ćete na odredište. Od Beograda je udaljeno 300 km ili oko 3,5 sata vožnje. Dobar dan, domaćini. Dobar dan. Zahvalni smo vam na tradicionalnom dočeku uz muziku Gajdi. Dobro nam došli, izvolite. Hajde da se počastimo onda. Dobro, hvala vam. I uvek Živeli. Živeli domaćine. Kažite nam, gde smo stigli? Stigli ste domaćinstvo Dragana Ćirića, Balta Berilovac. Ja sam Dragan, ovo je moja supruga Slavica, Brvna Ruždrelo. Ko nas je dočekao uz muziku Gajdi? Dočekao nas je naš gajdaš, zvani Jogi, koji je odrastao ispod samu Staru planinu. Baš možda i suprotne strane, a znači u Aldinoj reci. Ko vodi glavnu reč u domaćinstvu, gazda ili gazdarica? Za sad se još uvek sam ja, znači vidimo možda u buduće možda će i gazdarica. Domaćice, jel vredi ovo truda? Da li ste ponosni na domaćinstvo? Da. Lepo je, veliki trud. Mi se bavimo malo poljoprivredom, domaći proizvodi, eto, turizam, da se krpi taj život. Ali možda bude, znači sa nekim trudom može da se radi. Danas smo vaši gosti i predstavit ćemo lepote Stare planine. A za početak predlažem da obiđemo smeštaj koji nudite. Može. Uz muziku Gajdi.
Na Staroj planini svako selo je imalo svog gajdaša, a između tonova tog muzičkog instrumenta smeštala se svakodnevnica meštana. Danas se na ovom prostoru čuju samo gajde Jordana Vasiljevića. Svojim muziciranjem od zaborava čuva stare melodije i izrađuje gajde. Brvnara je objekat napravljen isključivo od drveta. U prošlosti su imale široku namenu, a danas se najčešće grade kao vikendice ili kuće za odmor. Brvnara Ždrelo je jako lepo uklopljena u staroplaninski ambijent. Pitali smo Dragana ko je to osmislio i od čega je napravljena. Pa to sam ja osmislio, pa to je samo drvo i zemlja. Naše stare brvnare, znači blato, kako bi rekli kod nas, pa je punjeno sa blato i opkovano sa drvom. Koliki su vam smeštajni kapaciteti? Unutra imamo 4 prostorije. Imamo 7 ležaja, a 8 gosti mogu da budu. Prednje dole ima dnevna soba koja je zajednička soba i ima 2 sobe sa po 3 ležaja i kupatila. I na spratu ima francuski ležaj i kupatila. Ukupno 7 ležaja, a 8 gosti mogu da budu. Koje sve pogodnosti imaju gosti tokom boravka? Pa imaju komplet kuhinju tamo, znači sve mogu da spreme i sami hranu, i znači imaju šporetna drva, imaju roštilj, imaju sve, malte ne šta treba tamo. Savremeni gosti mogu biti zahtevniji što se tiče interneta, televizije. Televizor ima, znači, dolu u dnevnu sobu i ima na sprat gore u tu sobu gde je francuski lež. To je kablovska televizija. Kablovska televizija, znači. Internet je u toku gde treba da nas pokriju, pošto smo malo zaštićeni od planinu, ne mogu da trenutno, i onda sad je u pregovore da nas pokriju. Koje tipove turista najčešće imate kao goste? Pa sve vrste turista. Dolaze, najviše planinari dolaze i ko voli prirodu. Znači, pošto je to kao brvnarica, najviše oni dolaze, pošto je odvojeno van sela, je, nije u samom selu tamo, nemaju smetnje, mogu da sede koliko hoće noću neograničeno, mogu i da ne spavaju, tako i to. Odakle sve imate goste? Pa dolaze najviše iz Srbije, najviše Beograd, Novi Sad, Valjevo tamo, pa ima i Sombora odozgo dolaze. Inače imamo kao goste, imam Izraelce koji dolaze, evo već 5. godina, tu su, i imam Bugari su najviše tu na Starom planinu. Kako funkcioniše grejanje? Imamo parno grejanje. Mislim, cela kuća je pod parno grejanje, tu nema hladnoće. Inače, kad zagodi, zna da bude tu i pola metar snega ili malo više. Održava se, čisti se put do same brvnare od asfalt. Što ručno, a imamo i mi sopstvene mašine koje čistimo, tako da u svako doba može da dođe kolima do samog brvnare. Koje su cene smeštaja? Pa 1000 dinara je prenoćište samo, a onako je 1800, 2000, sve zavisi šta od hranu, šta ljudi hoće. Polupansion oko 1600 dinara. Nudimo obroke po želji gosta, na primjer. Mi ponudimo nešto, oni šta prihvate. Pa dogovori se vreme kad će gost bude tu, znači da li će bude doručak, da li će bude ručak ili večera i u koje vreme. Napolje ima roštilj gdje mogu da spremaju sve sa roštilja, što kažu. I evo u izradi je trenutno i pečenjara koja će da bude za pečenje prasića, jagnjića i vurnje za pečenje hleba. Imate li pogodnosti za najmlađe goste? Deca do 7 godina ne plaćaju, a od 7 do 13 plaćaju 50%. A boravak sa kućnim ljubimcima? Kućni ljubimci mogu isto dovode ljudi, da li su mačke ili kućići, sve. Gde se sve oglašavate? Pa reklame tamo na sajtu turističke Knjaževac može da se vidi naše preko Facebook Brvnara Ždrelo. U komfor, opremljenost i toplinu smeštaja Brvnare Ždrelo uverili smo se tokom obilaska, a prijatno nas je iznenadila i više nego prihvatljiva cena noćenja.
U kuhinji na otvorenom se sprema punom parom. Domaćice, šta to lepo miriše iz Smederevca? Ovo je pita sa jajima i sir. Pa evo, tu ima kuvana jaja, domaća paprika i sir je domaći, kiselo mleko, ali nije obično kiselo mleko. Ovo mleko treba mi 3 dana da ga napravim. Evo, pogledajte. Celjeno kiselo mleko. Neverovatno. Jel mogu da pogledam? 3 dana ga pravite. Ako hoćeš da bude tako. Pa da probamo ovo kiselo mleko. Pita neka kao prilog. Obavezno, obavezno. Da li se sami služimo ili ćete vi sipati? Možete i sami. Da, kod nas nema određene porcije, znači da vas ne služimo mi sami do... Izvolite. Zlatna ko dukat. Pa neće ne probate na drugo mesto, garantovano. Ovo kiselo mleko ima jedinstven ukus. Kako ga pravite? Domaće mleko, skuvaš mleko, a uvek ostavim ukvasa. Znači u jednoj maloj teglici sad ostavim. Kad skuvam to mleko i malo se ohladi, ja stavim primjer na šerpu od 5-6 kila 4 kašike tu ukvasu. U posebnu šerpicu malu stavim tu ukvasu i sipam o to mleko i mešam da se skroz rastopi i sipam u tu celu šerpu. Promešam kompletno sve i dobro zamotam. Za 3 sata traži veliku toplotu, znači negdje da je u toplom odelenju, znači u kuhinji. Za 3 sata uhvati se to kad ovako okrene šerpu, uhvatilo se. Onda sipam one sirenjave krpe što se cedi sir. I non stop ovako pretačem to, da izađe ona sirutka, da ostane, znači, to čisto mleko. 2 dana najmanje mi treba to tako da i 3. dan, 2 dana prođu i uveče to prebacim, prepakujem, stavim u frižider, traži hladno, neće u toplo da stoji posle. Eto, vidjeli ste, to nije obično kiselo mleko, nego je celjeno. Verujem da je ovo jedan od razloga što vam se gosti stalno vraćaju. Pa vraćaju se i treba da se vrate, to je, znači, mi ovde ne prskamo ništa. Sve što proizvedemo, znači, ako ga nešto iz neba pokvari, mi nemamo. Prošle godine smo imali paradajz, papriku za celo selo, što se kaže. Pravite i staroplaninski specijalitet. O čemu je reč? To je biljka cremuž. Hoće ovde da bude kod nas, mi smo zasadili nekoliko struka i to hoće da uspe kod nas, ali to beremo u Staru planinu. Operem to lišće i isečem. Naređam u tegle, izmešam so i jabukovo sirće. Kad pravim veliku količinu, kad on to donese u neku veliku količinu, ja to u kofe. I onda pritisnem, operem kamen, traži mnogo da ga pritisneš. I samo pusti taj soft. Znači, po ukusu stavljaš so i sirće. Znači, ne kuva se, ne ništa. Prašak nema nikakav. Znači, to je tako prirodno. Kako ga služite? Kao salatu. Mi imamo primjer gosti koji vole da jedu to s kiselo mleko. A zdravo je to, za holesterol je mnogo zdravo. Evo, meni to lekar rekao, Knjaževac, pošto imam da ga koristim. A to ti je vrsta belog luka. Možeš i živo lišće, opereš list i kažu da je mnogo zdravo. Ujutru po jedan list da sažvaćeš onako čisto i da pojedeš. Sviram jednu granju u kojoj sam bio na babin zub, ovde u planinu. I kad sam bio tu i našao sam ga tamo nešto svirao u neki potok. Ja uzmem i odsečem i napravim pisak i sviram u jednu granju. Dragane, vi ste zaduženi za domaće kobasice. Da, ja sam zadužen to sad da stavimo uz pasulj tamo da ovako da uzmemo da stavimo na roštilj, pošto su to poludimljene. I stavljamo
Imamo svoju pušnicu za meso. Tu se dimite kobasice. Koje meso dimite u pušnici? Pa Svinjsko meso, svinjsko. Da, makom to kod nas se čuva. Može se dimi i piletina, isto i pile. Čuvamo i sečevi i to je lepo da se izdimi. Pravite i gulaš? Pravimo. A šta se krčka u Smederevcu? Ovde spremam, pasuljica se zove kod nas u ovom kraju. Pasuljica? Da. Šta je to? To je vrsta pasulja koji je mnogo krupniji od običan pasulj i on se ne kuva čorbasto kao drugi pasulj. To se samo pravi tako, na gusto, kao prebranac, isto kao prebranac. Što više luka. Lepo je i prazi luk, i crni luk, začini. Koji začin? Biber, lovorov list, beo luka, sitno naseckam i onda odozgo posipam i stavim to malo da se prokuva i onda stavim u vrelu da se to zapeče. Pasulj i domaće kobasice su za ručak. Nije pasulj. Zapamtite, to je pasuljica. Evo, pogledajte koje je to zrno, veličina boba. Znači, nije to običan pasulj. Da li gajite i pasuljicu? Ovde raste kod nas. To se sadi u baštu. Sve se rodi ovde kod nas, ali traži veliki trud. Ja proizvedem sve, mi ne kupimo za hranu ništa. Eto, imamo i domaće kokoške, 30, i prodam domaća jaja. Ništa ne kupimo, prirodno je, znači sve. Slavice, spremate nema da nema. Svaka čast. Dragane, kako vi napredujete? Pa evo, već su pri kraju. Ovaj roštilj mogu da koriste i gosti brvnare. Da, gosti mogu da koriste i sami spremaju to. Kobasice mirišu kao duša. E pa i miris da snimite. Evo, izvolite. Probajte sa cremuš, isto. Ili ćete sa kupus, šta vam odgovara. Ubrzo smo se uverili u jedinstveni i neponovljiv ukus i visok kvalitet hrane koju Slavica sprema gostima. Ovo se ne može prepričati. Morate doći i jednostavno probati. Gostima se nude i slatka, džemovi, sokovi. Ovo nisu obični sokovi, ovo je sirup. Znači, to je čisti sok od divlju, malinu, sve divlju, voćke sve su divlje, jagodu, borovnicu, brusnicu, vodu ne sipam, znači to lepo ručno odcedim kroz krpu, čak ni sokovnik ne koristim, da je potpuno prirodno. I koliko izađe, ako je litar sok, kilo šećera u to. I to odstoji možda 24 sata, mešam da se rastopi taj šećer i sipam u flaše. Pravimo isto od te voćke, pravim i džemove, pravimo drenjinu džem koji se ne kuva. Naberemo drenjinu pod 120 dana na neki džak to da sazri baš lepo i onda mi to gnječimo i sad od 6 kila ploda izađe negde i 3 kila šećera, pa negde 8-9 kila napravim ja džem. Ali 3 sata mešamo ručno i to sa drvenom kašikom. Znači ne prestaješ. Kad to kreneš da mešaš, 3 sata ne smeš da prestaneš. Tad je gotovo. Kako ide prodaja? Ide, znači, uvek pitaju li to divlju jagodu, niko neće to domaće. Znači, zato ide. Lepo se proda to. Slavice, da li gosti mogu po vašoj recepturi sami nešto da spreme tokom boravka ili da aktivno učestvuju u privređivanju? Može, zavisno od njih, da li imaju volju da beru to. Ima žene koje dolaze tu i spremaju zimnicu. Znači, dolaze 2-3 puta, kad se bere divlja malina na Staru planinu, dolaze te spremaju sokove, slatka prave same, džemove za sebe i to spakuju i nose za Beograd. Onda u septembru dođu kad spremaju zimnicu. Tu je, napolje imaju šporetna drva i spremaju to. Onda kad skupljamo seno, pomažu da se skuplja seno. A mi mora da se odužimo za to da spremimo bolju hranu. I to je, da se družimo sa njima.
Mesto naših domaćina, Balta Berilovac, nadaleko je poznato po turističkoj manifestaciji Molitva pod Midžorom. U dvorištu stare seoske škole u Berilovcu dešavaju se čobanske igre, takmičenje u pripremanju zaboravljenih jela, najboljeg sira, demonstracija starih zanata, izbor najbolje čobanice. Prva subota posle Đurđevljana se održava molitva pod Midžorom. To je znači na nekih 100 metara od mene gde smo prvi komšije i tako. To organizuje turistički Snjaževca i sve nam malte ne idemo preko turistički. Od naših domaćina smo dobili informaciju šta se još može videti u okruženju Brvnare Ždrelo. Pa u okruženju tu mogu da obiđu zaseok Minići koji je zaštićen u park prirode. Posetili smo i zaseok Minić, gde se može osetiti duh stare istočne Srbije. O jedinstvenosti sela razgovarali smo sa predsednikom mesne zajednice Goranom Golubovićem. Ja sam Goran Golubović, trenutno predsednik mesne zajednice ovog sela. Nalazimo se u Balta Berilovcu u zaseoku Minići. Zaseok Minići je specifičan, znači možda iz više razloga, ali jedan od razloga je ovo su najstarije familije u ovom selu ovde žive, znači, a i po arhitekturi kuća u kojima oni žive. Koliko su stare kuće? Kuće su stare i veoma stare. Znači, najmlađa iz od tih kuća koje su napravljene u tom istom stilu, one su 5 i rađene su za 5 brata koje je otac radio, znači za 5 sinova. 5 sinova imaju jednu ćerku, za sva 5 sinova one su podjednake. Najmlađa je izgrađena 1925. godine. Tu ima kuće možda od i 200 godina starosti. Pa to su kuće, znači čatmare zvane ovde kod nas, od drveta, kamen, drvo i blato. Pokrivane je ranije ceramidom, u kasnim vremenima crepom i tako. Znači to su i podovi, to su zidovi, to su tavani, to je sve od tog materijala rađeno. To su kuće, kaže, najzdravije živeti, to su kuće koje dišu, pazite. Tako je, jer imamo prilike, znači svi mi živimo u takvim kućama. To kad je baš hladno, baš prilično, stavite obraz u zid, tačno osetite kao da nešto, kao da piri vetar, kao da duva nešto. A onda grejemo se pećima, znači šporeti, kubići i tako, bubnjare. Da pozovemo sve turiste da posete selo Minić. Pa evo, ja ih pozivam odavde s ovog mesta, neka dođu u Minić i neka dođu u Balta Berilovac, neće se pokajati sigurno niko kogod dođe. Mi smo gostoprimljivi ljudi, gostoprimljiv narod, tako da vi, mislim da ste vidjeli, ćete da tek vidite kakvi smo mi ovde kao domaćini. Od naših domaćina smo dobili informaciju šta se još može videti u okruženju Brvnare Ždrelo. Mogu da crkvu u Donjoj Kamenici, naša crkva u Balta Berilovac, vodopad u Bigar i prvi vodopad i drugi, jer ima 3 vodopada tamo. I ima te Bigrove kadice koje su 86, manastir Sveti Onufrije koji je u sklopu Bigra. Ljubitelje pešačenja u prirodi obradovaće vaša ponuda. Da, u samo selu ima 5 staza koje su ucrtane, počev od 3 km pa do Stare planine gde je maltene 18 km staza. Jedan od najlepših načina kako se može upoznati sa prirodnim lepotama ovog kraja je i rekreativno jahanje. O ponudi koju imaju gosti Brvnare Ždrelo nešto više reći će nam Sanela, vlasnica konja. Ko dođe od gosti ovde u Brvnare Ždrelo može da se okuša da jaše konja, rekreativno jahanje. Da obiđemo livade, šume, puteve seoske. I da naučimo kako da jašemo. Tako je. Ovo je vaš pomoćnik? Da, to je moj glavni pomoćnik. To je Lena, moja ćerkica Lena. Ima 5 godina i obožava konje, kao što vidite. Da li postoji neki preduslov za jahanje konja? Pa preduslov, kao što sam rekla, ne treba da se plašite od životinje, od konja, jer konj oseti kad se čovek plaši. Bilo koja životinja, u stvari. Kad ima strah od njega, znači samo da se opustite i da se prepustite uživanju.
Šta sve gosti mogu da obiđu? Pa može da se obiđe, imamo dosta tako nekih mesta. Naprimjer, prema granici imamo preboj Sveti Nikola, gde je nekada išao turski karavan za Bugarsku, za Tursku preko tog preboja. Onda tu u blizini opet imamo izvor pitke vode, odakle je nošena voda turskom paši u Niš. Stalno je trebao da ima čistu pitku vodu i jedan karavan je išao, drugi se vraćao. Opet imamo niz karaola nekadašnjih uz granicu koji isto mogu da se obiđu. Sam vrh Midžor isto je odličan. Dobar je teren gde može da se jaša. Ako se ne varam, sa Midžora se može videti pola Srbije. Tako je. I Bugarske. Onda da krenemo sa jahanjem. Može, naravno. Biće nam zadovoljstvo. I nama, ajde. Mama, da po... Ne, mama. Mama, ja vodim. Ajde da te popnem, dođi. Domaćina Dragana pitali smo o počecima bavljenja seoskim turizmom i da li je verovao da će sve ovo ispasti ovako. Pa ovo je počelo pre 10 godina. Pa šta smo verovali? Imali smo nade samo, inače u verovanje nije bilo mnogo. Da li će da uspemo, međutim mislim da više nema nazad, samo može da ovo ide napred. Koliko pokretanje vašeg seoskog turističkog domaćinstva znači za samo selo? Pa znači mnogo, pošto mi kao imovinu vrlo malo imamo. Nemamo neke komplekse za poljoprivredu i ovo. To je u vrh glave po hektar, dva neko ima, neko, ja igrom slučaju imam tu malo više. Ovaj kompleks je tu 6 hektara u jednom komadu. Gosti od vas odlaze zadovoljni. Šta vama to znači? Pa to ti daje volju da radiš više nego što si radeo ove godine, za sledeće godine planiraš nešto sve više i više. Jeste naporno i teže. Poljoprivreda je vrlo teška da bi došao do taj proizvod zdrave hrane, ali eto, mi smo se na to opredelili, dok može da se radi, mi će da radimo i tako. Dragane, da li možete danas da kažete da je vaš posao ujedno i zadovoljstvo? Pa i jeste i posao i zadovoljstvo. Kad vidiš da se neko osjeća lepo i odmorno, to je i meni zadovoljstvo da može da nekome pružiš da bude zadovoljan i da se lepo osjeća. Šta biste posavetovali druge domaćine koji razmišljaju da se upuste u avanturu bavljenja seoskim turizmom? Pa da se upuste što više. I što više mladi da se upuste. To je žalosno. Nemaju svoj posao, nema plata, a kao mladi ne vole da rade. Jeste teška poljoprivreda, jeste da dođeš do taj proizvod, ali nijedan posao nema da sediš pa da. Mi drugi način života nemamo, znači kod nas je to. Malo turizam, malo domaći proizvodi, poljoprivreda, eto tako. Koji je potencijal daljeg razvoja? Koji su vaši budući planovi? Naši planovi su usmereni u dalje proširenje. Počeli smo neku novu zgradu tamo iza mene, na jedno 50-70 metara, gde treba da budu 30 ležaja skoro. To i da tako proširimo kapacitet. Šta uzrokuje toliki broj ležajeva? Pa treba do 30 ležaja da možemo kao domaćinstvo da imamo. Ali treba da ima, da bi se mogao baviš turizmom, traže što više da bi bilo koja agencija mogla da pošalje turiste, traže da ima za autobus. I onda mora proširenje, ne samo ja, svi na Staroj planini bi trebali da se proširi. Dragi domaćini, skoro se nisam proveo ovako dobro. Odlazim puna srca i kad se vratim svima u Beogradu, pričat ću kako mi je bilo lepo kod vas. I nama je mnogo lepo bilo sa vama. Druženje, snimanje i reklamiranje. Slavice, mogu svima toplo da preporučim hranu koju spremate. Svima ću da spremim i ako je vama bilo lepo, nadamo se da će opet nam budete gosti. Trudit ćemo se još bolje, još nešto. Sa zadovoljstvom. Predlažem da se rastanemo uz Jordanovu muziku. Ja vam želim još puno gostiju ove godine i da što pre proširite vaše smeštene kapacitete. Hvala vam.
I ja na kraju, evo, sa zadovoljstvo, hoću da odsviram jednu rumenku iz našeg kraja.